Pa veliki. Turistički potencijal opštine Štrpce je zaista veliki. Imamo ski centar Brezovicu, ali imamo mnoge druge stvari koje možemo da predstavimo. Predivnu prirodu i samim tim ja negde uvek kažem da je nama važno da nam turisti, posebno nam je drago kada nam iz centralne Srbije neko dolazi, kada nam turisti dolaze, ne samo zbog toga što će oni u ekonomskom smislu pomoći lokalno stanovništvo, već je nama poseta svakog ko dođe i jedan vid podrške u ovim teškim vremenima. Ja neću sada govoriti oko tog dela kakva je trenutna situacija, ali ono što želim da istaknem jeste da imamo šta da predstavimo. Moram da istaknem da smo mi uvek dobri domaćini, da volimo da budemo dobri domaćini, da svakog gosta dočekujemo onako iskreno, srdačno i mislim da je to najbolji poziv za sve one koji treba da dođu i da posete opštinu Štrpce. I ne samo opštinu Štrpce, čitavo Kosovo, Metohiju, naše predivne manastire, sve ono što je kulturno nasleđe, da vide deo naše tradicije. Ja i lično volim da posetim razna mesta na Kosovo i Metohiji, da odem u Hoču, koja je prelepa, koja ima nešto posebno, da odem u Visoke Dečane, koje je ono što negde uvek kažem svojim prijateljima, za mene lično raj na zemlji i nekakva posebna energija kada se u Dečane uđe. Vidite, lično sam imao prilike da putujem širom sveta i bio sam u prilici da probam različite vrste sireva. Ja tvrdim odgovorno da boljeg od šarskog sira nema na svetu. I to isto tvrde svi moji prijatelji kojima, kada god imam priliku, s vremena na vreme donesem koje parče šarskog sira. Šarski sir, vino, naše prelepo vino iz Hoče, iz Orahovca, i puno toga, naša dobra rakija, ali sve što ide uz to, uz dobar sir, uz dobro vino, uz dobro rakiju, pre svega ide ono što je najbitnije, to je dobro druženje, srdačan doček,